Papir, makaze i vredne ruke savršena su kombinacija za pravljenje ždrala srca, ali i raznih 3D modela origami tehnikom. Troje učenika tehničke škole u Zaječaru već nekoliko godina svoju kreativnost iskazuju upravo na taj način, a svoje umeće su usavršili do te mere da ono što oni naprave ljude ostavlja bez daha. Oni kroz učeničku kompaniju koju su osnovali pre 3 godine uče o preduzetništvu. Pre 3 godine došli smo na ideju da osnovimo jednu učeničku kompaniju i tako je došlo do inicijative za kompaniju Kami u kojoj smo sad. Naša kompanija konkretno se bavi izrađivanjem proizvoda od papira, to je takozvana tehnika origami. Konkretno pravimo origami figure od truglića i kao na primjer ždralove, srca, razne životinje i tako dalje, a počeli smo da se bavimo izradom 3D modela, makete, raznih životinja, na primjer nekih skulptura i tako dalje. Kako bi nastala bilo koja figura origami tehnikom, prvo mora da se pripremi papir. Pravim zvezdice. Za njih ne treba baš puno vremena da se naprave. Oni su ukrasni detalji. Pa koristimo običan papir na kaze. Treba strpljenja dosta. Treba nam, na primjer, za ovu ptičicu, nam je bilo vremena oko 2 nedelje. Teško je da se sklapa za ovu ptičicu, nam je trebalo lepak. U početku, prvu godinu kad smo došli, videli smo Milicu kako pravi. Nama je bilo dosadno i videli smo i hteli smo da probamo to i onda nas je naučila i onda nismo prestali do sad. Milica Krstić, koja je svojim drugarima pokazala origami tehniku, skoro je napravila maketu Vuka koju je videla na internetu. Da bi stojao čvrsto, morala je dodatno da je ojača iznutra, a kako i sama kaže, trebalo joj je dosta vremena i truda kako bi taj projekat završila. Trebalo mi je oko 5-6 dana. Pravi se od običnog papira koji se štampa. A najteži deo mi je bio zubi. Da napravim, mnogo su sitni delovi. U tehničkoj školi postoji još 4 sličnih kompanija, a njihovi mentori su profesori koji im stalno pomažu svojim znanjem i savjetima. Jedan od njih je profesor Dejan Nikolić. To je jedan vid način učenika da pripreme se za dalji život i da vide kako se nešto proizvodi, kako treba da se proda, na kraju pišu i neke svoje planove za kompaniju, biznis planove, traže svoje mane, tržište, kako će da lociraju i na taj način stiču neko praktično iskustvo. Sada se trenutno igraju, ali kasnije u nekom drugom, po drugim uslovima i nekim drugim stvarima morat će drugačije da razmišljaju i realno. Ovi učenici trenutno rade na nekoliko komplikovanih projekata. Imaju velike planove za budućnost, od kojih su neki veoma humani. Naš najveći projekat do sada bio je japanski mač, takozvana katana, za koju nam je bilo potrebno mjesec dana da izradimo. On u sebi sadrži preko 1000 ovih malih truglića, sitnih, i veoma je krhka. Ali to sad rešavamo te probleme, a sada trenutno otišli smo jedan veliki korak dalje, odlučili smo da napravimo odelo kao masku, da je cela osoba može da stane. Sada razmišljali smo se šta da napravimo i prvo smo se razmišljali za samurajski oklop, ali smo onda shvatili da ovih dana mladima nije to toliko zanimljivo, da su im više zanimljivi super heroji. Pa smo tako došli na ideju za Iron Man odelo. E sada, da to ne bi bilo kao šuplje odelo, odlučili smo da neko bude kao unutar njega. Sada radimo po mom modelu, da bi ja stao ceo i krenuli smo sa izradom i računamo da će nam biti potrebno, Boga mi, 3 mjeseca sigurno. Pošto ima mnogo detalja, mnogo delova i sve to treba da se uradi u bojama, da se ofarba, da se poveže. Reklamirali smo se po drugim školama i osnovnim i srednjim,
A odlučili smo ove godine, pošto smo četvrta godina završavamo, pitanje je ko će sledeće godine da preuzme u našu kompaniju, ako neko bude hteo uopšte, da pravimo izložbe naših figurica, 3D modela, portreta i tako dalje. A razmišljali smo se i za humanitarne akcije, recimo trenutno u Zaječaru veoma je potreban novac specijalnoj školi za obrazovanje Jelena Majstorović. Pa smo mislili da napravimo kao jednu humanitarnu rasprodaju, da bi sav prihod koji smo zaradili tog dana išao školi. Do sada su više puta učestvovali na takmičenju učeničkih kompanija u Nišu, a svoje proizvode prezentuju i preko Instagram stranice.